Toti, moram budem iskren, sa nestrpljenjem sam očekivao jednu ovakvu tvoju igru. Imao sam utisak da se radao, da se osjetio da možeš i da je sve što je išlo danas išlo mnogo lepo. Dva gola ste ti Ristov dali iz dva poteza, bilo je ponovo tvojih driblinga. Da se bolje osjećaš sad? Bolje. Jako mi je drago da je utakmica prošla bez problema. Vredno sam radio, trenirao sam u dogovoru sa šefom, sa Markom Mančićem. Odigrao sam utakmicu, ispoštovali smo dogovor. Mislim da je moglo da bude i ubedljivije, mislim da je moglo da bude više golova, ali bitno je da smo vratili samopouzdanje na jednoj ovakvoj utakmici. Kao što vidite, ambijent je prelep, utakmica već gotova, tako da ja sam zadovoljan što se tiče samo moje igre. Znaš, da, samo ti znaš kroz kakav si period životni prošao i ovo je veoma bitno, ono što je jako bitno da se to ti vraća. Pa jeste, jedan težak period iza mene, ali poučan, izvukao sam dosta pouka, naučio neke stvari, naučio da više treba da poštujem sebe, svoje telo, treniram vredno, trudim se, tako da, kao što ste rekli, srećan sam, zadovoljan sam i to je bitno, jer zbog toga igramo fudbal, da budemo srećni. Da vidimo osmeh tvoj. Bravo, to ti je ruka, samo napred. Hvala.